Totalni haos. Drvo mudrosti pozvalo je Miljanu Kulić i Lazara Čolića Zolu u Rajski vrt kako bi sa njim porazgovaralo o njihovom pomirenju kao i o nečemu što se desilo na današnjem sastanku na kome su zadrugari birali i najvećeg foliranta u kući. Naime, Miljana je nakon rasprave sa Zolom odlučila da od velikog šefa zatraži poništenje ugovora kojim je Zola njoj predao svoj honorar. Čuo sam da si pomenula da želiš da raskiniš ugovor. Da li i dalje stojiš pri tom stavu, pitalo je Drvo. Da, odgovorila je Miljana, obezbeđenje je donalo ugovor. Evo i rekla sam ti, ne obraćaj mi se više. Ne obraćaj mi se više, završio si sa mnom sve razgovore, rekla je ljutito Miljana i odgurnula Zolu. Da li je moguće da se ovako ponašaš, pitao joj je Zola. Objasnila ti je Maja Marinković danas sve, rekla je Kulićeva. Mislio sam da si ponovo srećna i da si zato pocepala ugovor, reklo je Drvo. Doviđenje, odgovorila je Miljana. Miljana je krenula da se svađa sa Zolom, a potom i da ga udara. U jednom momentu ga je čak i pljunula, a on je uzvratio. A onda su dramatično izašli napolje iz Rajskog vrta, a detaljnije o ovome na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.